Doce na masa jednica, kad se jede gibanica, dok je mesa i bombona, nećemo iz tog vagona. Hej, što nam mogu, što nam mogu, snijeg i stud. Hej, neka radi, neka radi, tko je lud. Neka rade, nek se muče, neki štipa, sića zima, a kad opet vlak povuče i naš vagon ide s njima. Hej, što nam mogu, snijeg i stud.